Mađarska niskotarifna avio kompanija Wizz Air saopštila je da će od oktobra nastaviti da leti iz Abu Dhabija za Moskvu. Saopštenje tog avioprevoznika dolazi posle više od 5 meseci nakon što je obustavio sve letove ka Rusiji, prenosi Russia Today. Mešovito preduzeće Wizz Air Abu Dhabi obavljaće svakodnevne letove počev od 3. oktobra. Cena karata kretaće se od 359 dirhama, odnosno 97,74 dolara. Naviše, navodi se u saopštenju. Wizz Air Abu Dhabi je zajedničko preduzeće Severnog fonda Abu Dhabija i Evropske aviokompanije, registrovano je i ima sedište u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Mađarska vazduhoplovna kompanija je liniju Abu Dhabi-Moskva prvi put pokrenula u decembru 2021. ali je kasnije bila primorana da otkaže sve letove zbog zapadnih sankcija prema Rusiji.